Za štrudlu sa makom, pošto testo ne ostavljamo da raste, prvo pripremamo fil. 200 grama kristal šećera, mešamo sa 400 ml vode i sad sve to nosimo na vatru da provri i ostavljamo da vri 1 minut. Za to vreme u jednu posudu stavimo 500 grama mlevenog maka, dodajemo 100 do 150 grama kristal šećera po želji i 3 kašike griza. Malo sad sve to promešamo. Pa dodajemo 200 grama ređeg pekmeza. Najbolje bi bilo da je to neki domaći. Kod mene je to od kajsije. I namjerno kad kuvam pekmez pravim ovako ređe da bih mogla da ga iskoristim fino u kolače. Opet malo ovako promešamo. Ništa mnogo. I tamo dok mi ovo uradimo i voda i šećer su nam tamo provrili. Sirup od šećera i vode sipamo preko maka. Uspite prvo pola, pa promešajte. Ukoliko vam se desi da vam ispadne rijetko, slobodno dodajte još griza i ostavite sve da odstoji. Griz će upiti višak tečnosti i bit će na kraju fino gusto. Ovdje mi je možda ostalo za 100 ml, možda malo manje. Pravim nešto ređe zato što će da odstoji i griž će da upije višak tečnosti. Masa treba da vam izgleda ovako. Zatim pripremamo testo. 450 grama brašna stavimo u posudu koju ćemo mesiti. Napravimo tu ovako malo udubljenje i stavimo 1 kašiku šećera, 200 ml tople vode i 7 grama suvog kvasca. To je 25 grama svežeg i sad sve to malo promešamo. Promešamo toliko da nam se šećer i kvasac samo otope. Dodajemo zatim 120 grama ovako poluotopljenog margarina. I sad sve prvo mešamo, a zatim mesimo. Mešanje ovog testa traje svega nekoliko minuta dok se fino povežu svi sastojci i umešano testo treba da vam izgleda ovako. Testo podelimo na 2 dela. Oblikujemo ovako 2 loptice i ostavimo ih da odstoje dok mi pripremimo pleh, papir za pečenje i okladiju. U plehu u kojem ćemo peći dimenzija nekih 30x20 do 35x25, nemojte da bude veći pleh. Stavljamo papir za pečenje, ali tako da pravimo ovu pregradu na sredini kako nam se štrudla ne bi zalepile. Ukoliko vam to ne smeta, ovaj deo ne morate da radite. Ispred sebe stavite pleh da znate koju širinu testa treba da razvlačite. Pomerite ga malo gore, sto pospete sa malo brašna. Uzmete jedan deo testa, malo ga rukom ovako razvučete. Testo je jako fino i jako mekano, lako ćete da radite sa njim. I sad razvlačimo. Standardno, malo gore dole, malo levo desno. Pošto razvučemo više u visinu, manje u širinu, stavljamo pola nadeva od maka. Mak ne nanosimo skroz do ivica zbog savijanja. Prvo donju stranu, pa ovu sa strane. Kada ujemo, prebacimo u pleh. Isti postupak ponavljamo i sa drugim delom testa. Pošto stavimo u pleh, premažemo otopljenim margarinom. Zatim štrudlu ovako izbušimo viljuškom i nosimo u hladnu rernu koju ćemo uključiti da se zagreje na 180 stepeni. Štrudla nam se ispekla. Vreme pečenja je 50 do 55 minuta.
Ukoliko želite da vam ova gornja korica bude meka, premažite uljem ili margarinom, a ukoliko želite da ostane hrskava, nemojte ništa dirati, samo ostavite štrudlu da se ovako ohladi.